Pa pre svega želim da čestam ekipi Senjak na pobedi. Mi smo došli sa našim ambicijama ovde da pobedimo kao i do sad, što smo igrali super, ekipa vrlo mlada, još smo u razvoju. Ne znam, imali smo neke šanse, izmašivali se i to je to. Imali smo više snage od nas. Pobedili su, bolji. Šta kažem više.